Razlog zašto se drugi nacionalni urbani forum održava baš u Nišu je u tome što je on među vodećim u Srbiji koji vrlo aktivno radi na održivom urbanom razvoju. Niš je prvi grad u našoj zemlji koji će izraditi dobrovoljni lokalni izveštaj, kažu iz Agencije za prostorno planiranje i urbanizam Srbije. Trenutno je u toku izrada dobrovoljnog lokalnog izveštaja za grad Niš i to je prvi dokument te vrste koji se radi u Srbiji. Inače, on je, postoji u čitavom svetu već 250 tih dobrovoljnih lokalnih izveštaja i oni prate ostvarivanje globalnih ciljeva održivog razvoja, tako da je to dokument koji će biti gotov ove godine i koji će doprineti svemu ovome, doprineti boljem urbanom razvoju Nišu. Najvažnije teme Nacionalnog urbanog foruma bile su vezane za problematiku zelene agende, unapređenje saobraćaja u gradovima i za to kakve izazove donose klimatske promene. Reč je bilo i o digitalizaciji i kako ona može da pomogne boljem upravljanju razvojem gradova. S ovom problematikom se bave svi gradovi u Evropi istovremeno, svi se susreću sa istim problemima. Sreća je to što imamo od koga da učimo, dobrih primjera ima jako puno, a na nama je samo da ih prihvatimo i da ih prilagodimo našem kontekstu. Tako da bih ja rekla da smo mi tu negde u korak, samo je pitanje dobre organizacije i dobre volje da krenemo da radimo. Drugog dana foruma Niš, Kruševac i Pirot predstavili su svoja iskustva u oblasti održivijeg saobraćaja, što se postiže izgradnjom biciklističkih staza, unapređenjem parking prostora i time što ulice i trotoare čine pristupačnijim.